Trotoari, radiće se trotoari u ulici Ćirila i Metodija, ovde od Pazarske crkve do ulice Milivoja Manića. Ta nabavka je već sprovedena, dakle očekujemo, šta ja znam, za nekih možda 10 dana početak radova. Izvođač je firma Nema problema iz Pirota, a vrednost te investicije je oko 15 miliona dinara. Zatim, trotoari u ulici Jevrejskoj, ova pored policijske uprave, to je ta ulica, tamo će se raditi pored trotoara i parking prostor ispred ovih zgrada u Jevrejskoj ulici. Jedna vrlo bitna investicija, možda i najbitnija investicija Koliko para za Jevresko? za Jevrejsku trenutno nemam podatak kod sebe, mislim imam ga tu A od ko radi nekog, Jevresko? još uvek je postupak Dobro, idemo dalje. javne nabavke je u toku. Jevrejska ulica je 11 bez PDV-a, znači oko 13 miliona dinara Dobro. je ta investicija. Jedna bitna investicija, možda kažem i najbitnija u delu putne infrastrukture za koja će ove godine biti realizowana, to je ulica Srpskih vladara i Vojvode Mišića. Radit će se dakle od semafora do gazele, desna strana O, trotoara i sam kolovoz, dakle radit će se i kolovoz i trotoari. da. Takođe će tu biti potrebno zameniti vodovodnu mrežu pre toga i za tu investiciju nijedna nabavka još uvek nije raspisana, tako da očekujemo da se ta investicija i zbog zamene vodovodne mreže realizuje u drugom delu godine, ako već kategorizujemo, da kažem, prvi i drugi deo godine. Zatim trotoari odmah u nastavku ulica 22. divizije, to je tamo Konačno. ispred vas. Dobro. Pa nije konačno sve, dođe u jednom trenutku na red. Mi smo prošle godine puno puta pričali i kad god pitate nešto, ja kažem, to je ušlo u plan kapitalnih investicija. Dakle, sada se, eto, realizuje iz tog plana kapitalnih investicija veliki deo projekata, tako da nije A tu taj... nešto spadaju u kapitalne investicije. Da, svi ovi projekti, većina njih koje sada pominjem, te ulice i Dobro. trotoari, su već sadržani u tom planu i iz njega se crpi na kraju krajeva Da se razumemo, i idemo plan. dalje. I ulica Cara Dušana, takođe jedna frekventna ulica u naselju, prema naselju Đeram, zbog neuređenih trotoara, frekventna ulica, pešački saobraćaj se odvija na kolovozu, što je vrlo loše i nebezbedno, i grad Pirot je prepoznao naravno i taj problem i projekat je urađen pre 2 godine i ove godine će biti realizacija te investicije, dakle nabavka još uvek nije, odnosno raspisana je upravo ovih dana, vrednost te investicije nekih 15 miliona dinara.